Zdravo, draga moja, meni je ovde sunce, ali nadam se da se lepo vidimo, ja se borim s njim ceo dan. Sada si na rangu 2,5 do 5.000 bodova i ovo je baš ozbiljan status i ovde prosto ne može da dođe svako. Ovde je došao neko ko je vredan, ko je radan, ko je puno toga naučio radeći sa nama u timu, ko je izdvojio svoje dragoceno vreme i shvatio vrednost i same kompanije i brenda i kakve sve mogućnosti ima. Zato ti ovde imaš specijalan zadatak i ponašaš se baš kao veliki mentor, baš kao veliki lider. Znači, kao što to radim i ja, tako ćeš i ti da radiš za svoje ljude, za svoj tim. Tvoj glavni zadatak je fokus na biznis tim 1000, znači fokus na rast biznis tima 1000, da ti ljudi koji su 200, 200 do 500, da vidiš koji je od njih sposoban da naraste do ranga biznis tim 1000. Bukvalno trebaš da se fokusiraš na to, to je prvo i osnovno. Drugo, trebaš da pokažeš svom novom partneru koji je došao, možda je on postao sada uči tek od 100 do 200 bodova da pravi i vidiš već potencijal u njemu ili pravi 200 do 500, nauči ga, pokaži mu pogodnosti kluba 1000, pokaži mu šta znače te naše pahulje, pokaži mu vrednost u novcu, znači ispričaj mu sve ono što sam ja pričala, pokaži mu neka pogleda klub 1000 kako ga ja objašnjavam, ali možeš ti da ispričaš svoje iskustvo. Zašto ćeš ti da iskoristiš te vaučere pahulje i šta ćeš ti sa tim, hoćeš li prodati pa uzeti novac, hoćeš poklanjati, hoćeš uložiti u biznis, šta ćeš s tim da radiš. Dalje, redovno sama regrutuj ljude i uči svoje partnere da to isto rade po sistemu dodaj, taguj, napravi zajednički chat. Šta to znači dodaj, taguj? Pa znači da ako sam već u komunikaciji s nekima, sa svima smo u komunikaciji jer svi imamo svoje online stranice, kad se ljudima više stvari svidi, ja te ljude mogu da dodam u našu Facebook grupu, zavisnosti šta radimo, uglavnom su nam stranice za proizvode, pa dodamo ljude u Budi Sibirski zdrav i tu im tagujemo ih na video koji njima znači. Ako mi je stranica o ženskom zdravlju, ako se bavim bilo čime ženskim, imamo jako lepe lajvove i videa na temu ženskog zdravlja. Ili možda je zanima specifično neki proizvod, pa ću lepo da je tagujem, da ona vidi detalje sve o tom proizvodu. Ja ne moram u potpunosti sve da znam i ne trebam. Ako sam, recimo, imaš novog partnera dole koji pravi 200 do 500 bodova, i vidiš potencijal zainteresovanost, osoba je poučljiva, pogledala je sve videa do sada koje je trebala i tako po pitanjima ćeš ti da vidiš ko je dobar, ko nije. Toj osobi možeš da se priključiš da napravite jedan zajednički chat, Viber, WhatsApp, Messenger, bilo koji chat, da ona dovede svog klijenta i ti kao neko ko je iskusan sada mentor pričaš na određenu temu. Ti možeš samo da ispričaš neko svoje iskustvo i da ukažeš osobi video dalje da pogleda nekog od naših doktora, naučnika, Srđano video, moj, bilo šta. Ali poenta je da se ti pojaviš kao treća strana i podrška svom članu, jer tada, veruj mi da će tada duplo brže da ide prodaja, plus tvoj konsultant oseti onako lepu stabilnu sigurnost, plus uči od tebe i ti ćeš i njemu da kažeš sve ovo što ja sada pričam, ti ćeš učiti od mene. U svakom slučaju ti imaš ovde playlistu za sebe od biznis tim, jeli, od stepenika 2.500 do 5.000. Ja ću da te učim kako da razgovaraš sa svojim ljudima i kako da im objasniš šta to znači dodavanje u grupe i šta je tvoj deo posla, a šta je onda njihov deo posla i obaveza nakon tog četa. Ti trebaš da se postaraš da sprovodiš grupne sastanke i druženja. Ta druženja mogu biti timska, online, da praviš Zoom neki, na primer, može Viber grupa pa se uključite video pozivi, a može i uživo. Možete se družiti ako ste svi u blizu, u kraju iz nekog sličnog mesta ili okruženja, da se sastajete uživo, možete da pravite mini događaje. Kompanija jako voli sve neke eco-friendly dešavanja, tipa skupljanja smeća, čišćenja priobalja, za zasađivanja, pomaganja, može i tako neke stvari, možete održavati master klasove, neke čajanke, koktelčiće, da se družite u igraonicama s mamama, razna predavanja, to ću vas sve ja učiti, ali zapravo ti treba da budeš inicijator i da onda podstakneš ljude ispod sebe da se pridruže i dovedu jedan, dva, tri čoveka sa sobom, što? Jer vam svima raste promet, svima, a to je svima za cilj. Plus, trebaš da kontrolišeš rad novih partnera, da im prenosiš sve novosti i da budeš u tim njihovim četovima. Znači,
ti nisi njihov šef, da se odmah razumemo, nisam ni ja tvoj šef, ali ako ne gledaš šta on radi, ako vidiš da nekom partneru brže ide, neki ide sporije, možda on ne prati dobro scenarijo komunikacije, možda nije uspeo da odgovori na sve prigovore, možda nije saslušao dobro klijenta, zato bi bilo potrebno, ne moraš ti fizički biti u svakom četu, ja se namještam zbog ove senke, ne moraš ti biti fizički u svakom četu, ali možeš da budeš, da ti pokaže screenshot i da gledaš i da ga tako savjetuješ, a možeš i da budeš da te ono stave. Poenta je da sebi ne pretrpavaš četove, jer svakako imamo dosta grupa gde si ti već uključena do sada, ali moraš biti kod nekih ključnih partnera kojima treba pomoć, nemoj da bežiš od toga, to je tvoja obaveza i ako nisi ti sposobna ovo da radiš, onda ti nešto od ranijih koraka nisi usavršila i naučila i moj savjet je da se prebaciš u one druge playliste i da pogledaš šta ti škripi, šta nedostaje, pitaj dalje svog mentora za pomoć, ako mentor ne zna da odgovori, pomoći ćemo Srđan i ja naravno. Ti bi trebalo ovde da pomažeš aktivno partneru koji je biznis tim 1000 da uspešno isplanira svoj dan, nedelju i mesec. Zašto? Zato što takav partner postaje ti stabilan partner i on onda svesno uči da on postane ne biznis tim 1000 samo, nego biznis tim 2500. A tebi onda automatski pomaže da ti porasteš ne na 5000 bodova, nego na 10000 bodova. Tako da, zašto trebaš da pomažeš? Zato što često su to ljudi koji imaju ovo dodatni posao, nemaju radnu naviku za dodatni posao, naučili su da samo rade ono od 8 do 4 ili 9 do 5, posle su obaveze kućne, žele neka druženja, slavlja, imaju prioritete, rođu se i ostale stvari i ne kapira da im je ovo posao. E tu moraš ti da im pomogneš i da im isplaniraš, ne da im zagorčaš život, nego da im pomogneš u njihovoj sadašnjici da vidimo koje su im stvari bitne, da im to u životu ostavimo, a nebitne stvari da isključimo i da ubacimo Siberijan, jer oni ako se ne bave ovim svaki dan, 2 do 3 sata nema od ovog posla, nema od ovoga zarade. Znači to ti sad kažem, a to govorim i svo vreme i svi ljudi koji dođu u naš posao to znaju. Tako da eto ga, to kod mene. Ostani u svojoj playlisti 2500 do 5000, nema potrebe da gledaš dalje, da ideš dalje, usavrši ovo i vidjet ćeš da ne da ćeš da imaš 5000 na kraju meseca, nego će to već da se pretvori nekih 7-8000 i polako ćeš da kreneš da učiš za drugu playlistu 5 do 10000, ali poslušaj me i vrlo lako ćeš napraviti 5000 bodova radeći na ovaj način. Eko, želim ti lep i čaroban i uspešan dan. Ćao, vidimo se u tvojim grupama, na Zoomovima, četovima i tako dalje.